cosa. Мало как о матчмейкинг. Что? Стефана, ему доле. Да-да. На двойку. Спустись. Ci vedo lo io. E sghiniamo chi vrapsi. Lako, samo nema da se zamičeš. Strašno. Aha, aha. Joj, što ga volim. Pazi, pazi, ima lovac. Škorpion. Dinga me. Beži, beži da mojete spiči. Kako ga imaš odatle? Aha, aha, evo ga Amex, dara ga. Tako je, šećeru. Dobro večer. Evo, igramo. Pozdravljaju i oni tebe, hoće s nama? Tek sam došao, vrati, čekaj, sad. E, daj spusti se, Stefane. Osmice, devetke. Ma ona mi je prva partija, samo što smo ušli. Ne, ja imam novi sam napravio account. Pa grindam, imam tu osmicu 7 dana. Pa
tu. Stefane, beži, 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 beži. Beži da ga opalim. Aj jebote, ja beži. Slabo da čujem. Čekajte, pojaču, čekaj. Pazi gore, nemoj te pojaču ovaj. Ja te dobro čujem, nego je ovaj manje, znam sve. A, klipovat će ga, brate, daj, pomozi. Oh, fucking. Ma, nema ništa, ovo je izgubljena partija. Jedan škorpion. Pa, eto, brate, ali imamo i leću. Škorpion, beži dole, idi ga čekaj dole. Idi od donju stranu ti. To. Jo, ovog te 10 nisam ni video. Vuku sam da ne mogu. Oho, opasna situacija. Gle, RHM i ga zvekna. Stefane, možeš da ubiješ škorpiona? O, ne vidim. Aj probaj, ljubite brate. Za stene ne vidim, skroz. I onako izađe. Jesi na shot, nisi? Imaš leđa, imaš leđa. Okreni, okreni top. Reši to. Jebe, škorpion. Imam pipo. Damage i triple. Vidio ovog budala što se šteka iza mene, provali li ka? Eto, pada ovoj sledi. Padni. Ne na, ne nazad, napred. Sad će pogine ovdje. Škupio, ovo je Dobro je, Kako imaš? 1000 i 3000 ding. Isko hoćeš s nama? Ima green down, dobi account. Pa šta ti kažem. Bravo, bravo Stefko. Oljupio si. Si pucao gold. E, čekaj, nemoj da dobijem experience na ovom tanku. Samo da proverim. 13, dobro. 6, 7, 8. Jesi ja za 300.000 ne dobijem 3 vozila. Kuda? Ajde se cepam. Idemo gore. Vidi šta imamo gore čovječ. Da ja vozim bre. Da vas prošlo. Da.
Ništa, puni gold. E75. Kako me nervira debil, znači. Da. A vidiš škorpiona, brate, on ko jagi precizan top ima, ima do mojega. A ova isa trojka tu stala i gleštrali. Ma da, je nerealno, brate, da mi možemo ovde nešto da uradimo, veruj mi. Odlično. Prebacim ja ipak na obične ISA trojka sa loše kose. Nju mogu i ovako. Beži nazad, beži. A dobro, naši prišli tamo. Sad ću ja idem s boka ako uspem da dođem. E, ima gore malac, ima gore malac. Rekao si da nema. On je prošao sad. Pa napravio dva šota na mene, jebem ga. Čekaj. Neka, ne vraća se, drži heavy je. Rešit ću ga ja. Šuti ja. Gle, proguta mi metak. Pa beži odatle, Stefane, razbit će te. Ako ga ne ubijem, ubit će tebe. A u Mausa izbušio ih i to po dobru kosinu. Maš. Ubio te, a? Ubio sam. Deras, vidi Arti me, brato, da ovdje piči. Ma brate, bušim ga ja. Ali me isto to... Punim gol, ne mogu da se zezim. Pucao malo sa. Evo ti, 103, brate, usrani Arti. Ništa nisam uradio ovu partiju. E, sam si, idimo, brate, idimo u bok. Aj sad, razvali ga. To, primi šut i odvali, budalo. Pa gde tu, bre, Stefko? Pozadji. Ma sad će mi dati ono ploču. Ma, jebala tu donja ploča, dobro je. Čuti, sreća nije napunio. Bila bi ti donja ploča, a? Jaj. Bravo. Ja ovo partiju užas, blagi. Čak i malo smanjim sebe.
E, evo sad ću da ti šaram. Evo, ubio me, nema. Eto, u ovo. Na tim spiku. Našu. Čekaj Stevko da vidim, samo šesta katastrofa, još sam i u minus. E, a uzmi devet koji. Ne. Aj, ne zezaj me. Sve. A, do majka. Viš šta, ajde grindamo keš. Čekaj, samo da imaš koliko mi fali da pređe misiju. Znači još dve. Bravo, osmice. Katastrofa. Bolji matchmaking nisam dobio danas za ovaj tank. Bacite koji like, ljudi. Ma ne znam, sad se uključio još jedan, ali sad sam već počeo da igram, tako da ne znam, ne mogu da vidim. Ovo bi trebali da dobijemo generalno. Dominacija. Šta je fazon, sad ova moja čuba ima da radi samo tako. Hatch. Fugusna hatch, na istroj. Ma kakva fugusna, brate, bušim ga ja, lagano. Francuz precizan. Sada čekaj da pukam. Ajde, ajde. Ajde, dve fugasne da je završim. Čekaj. Evo ga, završio sam. Kako je fugasna. Trošim hez za budalo. Ali ovi će biti problem, definitivno. A što ga, brate, dobivam gore kad mogu dole, nije mi jasno. Lagano, loše si iskosio lik. Tako bre, šećeru. Evo, trekovao sam ti ga, sad ga jebi. Ajde. Ovog, PK. Ti ga pukne, ja ću završi. Ne mogu, stani malo. Mora ga nališanim lepo. Nijedno nisam pomašio. Ma ni ja nisam mašio, ali sam dingo. Sve dugo ima.
Bra. Ajde da ga pušamo, ajde. Ja ću prvi, ti braniš, ti od pozadnje. Daj ubi Leo prvo. Pazi, jedan metak je spalio u mene i odmah me mu rekao, lik. Ćao Loki, pozdrav. Baci like, baci sub. E, imamo levo. Aj ti njih drži, drži tu na liniju. Da rešimo ove debile. Jedan manje. Kaži kad ti treba pomoć. Ja, okej. Okay. Mislim da je to to. Jesu gurnuli, jesu? Jeste, evo taj gur. Sad će ih ono pazi. Nemoj da mašiš sad čoveče i u strani aranđi. Pa nisi ti, ja sam promašio. Čistu metu. Aj na blind. To šećeru. Emila. Pusti, pusti mene. Ne, pičko. Aj, aj. Stijeme mu dete. Pravo, pravo iza tebe. Čekaj, bro, se evo mu kupovi. Nemoj ispred mene da se crtaš, brate. Pa... Jebote kupola da te jebe. Či vidiš da sam iza tebe i crtaš se. Moj, moj, moj. Ajde. Ma tvoj. Pozdrav ljudi. Šta ima još jedan, a? Ja mislim je gotovo prati. E, pazi, imam 3 kila, a jedva da imam 2000 damage, znači imam jedan na blind, računam tačno u dve. I nema iska po pobeđu, znaš. Pa to. Opa, češnji zid. Braću, koruj. Nas. Ja prešao misiju. Dobro. I opet ne 2000, jaj. Ja. Čekaj mi samo što mi je sljedeća misija. Dobro. Ajde, Stavko. Ma da laga. Druga strana. Gde ćemo? Ja ću se cepat. Ti si sred. Ma neću da idem da se ubijem sa srednjim.
Ajde, help vam vas. Ti si mogu spawnio jedan sredin tim. Šta? Pa, mogu se spawnio sredin tim. Pa, nema motor zadnji. Zato nije premium tank. Nije. Ako mogu da napravim ovdje jedan shot kad prolaze, bilo bi ekstra. Pazi te 50 što se zalete unutra. Gledaj bak Suzi, nema niko. Idi na drugu stranu, idi ovdje. Ček, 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 ček. Imaš tamo nešto? Jao, samo što sam brate spustio nišan, izleta je stotka. Kako sranje. Stefane. Idi na stotku, ne se zabavajući, izgubimo partiju ako dođe od pozadi. Povuči ovu M103 s tebe. Pušti ovog budala. Gledaj, trakova me seljak. I sad samo da sam. Tako, mora punim gold, ne mogu nikako da bušim ništa. Brate, da li je realan? Prvo mi pokidao motor, sad municiju, što je sljedeći? Evo brate. I ja ću biti dead. Odmah u pola, iz prvog neta. Beži mi je, ako ikako moguće. Hrace, koliko je jadno idem, znači ne mogu da verujem, 20 sat. 14 punim, katastrofa. Opa, Đurđo. Gledaj rikošet. Ma znam da me čeka, neću da mu izađem. CRC. Otišao, ali još prema tebi. Ma jok, ide prema meni. E sad ide. Bežim Rickards. Ve sad dok ja ispravim. Zavrteo bi ga brate, ali je fazon u tome što motor sjavam. Pa imam još 52 sekunde, prvo sam morao Amorek da popravim. Nego sad ako mogu da ga trekujem kad izleti... Nemam, znao sam brate, rizikuje, dade shot, uzna shot i kill. Klasika. Aj, uzmi desetku da capam jednu. Remonta. Dobro, dobro. Če ga dovezem kod tebe, Nenade, pa će bude remont. Baci neki like tamo. Šta je to? Isa 7, ajde, uzimaj, ba ne znam. Može lovac, može. Znači Stavko, ovu partiju mora da iskidamo. Što? Koliko zarađuješ? S ovim lightbulbom. Sa AMX-om? Ne, sa lightbulbom. Moja ništa.
Čisto iz zabancije stream. Vratila se mapa. Jo. Ne zez. I znaš gdje pre ovdje mogu skopiti? Pre je moglo, sad ne može. Ja se stavim to svaki. Pa što će bude dranje ovdje, lele, lele. Hoćemo dole? Da. Aj. Čekaj da ispingujem. Bitan nam je Maos, a Maos će sa nama, evo ga. Da li da vučemo donju ili odmah gornju? Aj prvo gornju pa se spustimo na dole ako ima nešto. Jebate, ovaj mouse ide li? Ladno ga omaši. Stani ti tu negdje da možeš ove dole da biješ, ako možeš tamo provući se, da nas ne zatvore. Mi smo ne zatvoreni. Pa ne bi rekao. Pa ovo zatvoreno, vidiš. Brate, sačekaj na nišani. E, tebe sam čekao, brate. Juri, mama X-a, malo pre mi roknuo shot. Bi ja da ti pomognem, ali sam u fajtu. Daj ubi tu sedmicu, gleda mene, razvalit će me. Ne vidim. Radi nešto samo da te vide da si tu. Ubit će me, brate, ubit će me definitivno. I mene, brate, evo vidim. Ne mogu, kako ne mogu, sakru se za stanu. Opet me trekova i ljubi me drugi. A dobro, imam 2200 damage. Nije loše bar da negde. Ja nemam ništa. Rekao ti da će da nas zatvore, vidiš. Ajmo dalje. Ajde uzmem ovog srednjega. Ja moram opet da uzmem ovo kako se zove. 4-4-2. Stani samo sekundu.
Ne. Što mrzim ovu mapu, brate, mene. Ne, najodvratnija mapa. Da li je moguće da nisi brže od mene, jesi, a? Nisi. Šta nisi? Pa idemo isto. Ne idemo isto, nego te ogujem. A, spotaj. Radi nešto. Dobro, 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 nemoj dalje ideš. Reko ti pomeri se odatle, šta koju kompir izviruješ? Tamo je lor, a? Da. Beži, beži nazad. Pazi našeg stroja. Jadnik. Ja, ako ne dobijem ovdje arti, što će bude dobro. Mina je kupko prasike. Stefko, vidiš ovaj žbun ispred, gdje sam ja? Aj, stani tu. Gdje je panter pa taj ispred žbun, stani tu da vidimo. Šta možda uspotiš. I ako vidiš nešto ne puca, će te spotaju. Znam. I malo pre si znao ako izađe da će to bio šut, pa si izašao. Bio sam spotan, bio sam tad spotan. Spotan sam. Promaši me arti, dobro je. Uhu, heavy. Povuči se polako. Stavko? Idem čak. Ajde, povlači se. Idemo u grad. E, kako me dobija artiljerija, nije mi jasno, znači... Što su im toliko zanimljiv? Pazi, ponovo sam spotan. Ha, pazi ovo. Nisam luda, ginem, prijatelju. Znači, ladno lek da se vratimo nazad, znaš. Jel ga imaš? Ima. Znači 3 sata mu treba da suži. Bro. Daj sad ovog da probamo da nađemo heavy ovog. Eto ga. Ma vidim ga, nego nemam ugao da ga pucam. Aha, evo ti objekt. Lajta, lajta, lajta. Idi pomozi Betu. Bravo, ubio ga, dobro. 13-0. Ma čut. Bolje završim partiju s 200 damage-a nego mrtvo. Sad ću se ubio. Thank you.
Odlično. Cijeli 245 damage. Možda jedan shot na blind. Možda. Ma briga me, bitno da smo pobedili. Nisam teo da ostanem gore, brate, neću ginem. Nema ništa od tog shota. Čekaj baš da vidim. Ne, uzni još jednu T-34, nisam prešao misiju. Šta ti misija? Jeli, šta ti misli? Samo treba budem u top 10 po iskustvu. To je ono za 50.000 experience na tanku i zato sad sam uzeo ovog da bi na njemu dobio. Treba mi za motor i da nastavim da grindam za VZ-a. Stavko, igraš? Aj, baci se tu gdje je ru negdje na spot. Sad ću šta spuda. Eno ga bet, ne, nemoj da ideš bolje. Izgineš ko vrabac. Ja mislim da je bet otišao gore. Sad imam sve dole. Vidi Rua što je hrabar, čovječ. Ovi da se ima sad. A gdje zbrisa bet, čovječe? Moguće. Ništa kad nam daju brdo, idemo na brdo. Zašto da ne? Daj se podstavko. Evo. Ajde ru, čakaj, neću ja. Ajde ru, stani. Ajde. Evo ga ru. Kakva se čekuša. Stavko, ko te oljupi toliko? Arti. Eno ti ga, sad mu vrati. Imaš ga odatle. Ingo sam ne zamislio. Vidi, opet gađa. Lud. Obljom. Ne znam da li da pređem tamo. Ubi dva ti je pušu. Pravo ti je. Mislim da sam u problemu. Ubi.
Znao sam, bolje da nisam izlazio iz rupe. Ali svakako bi me Artis pičio i Škorpion je tamo negdje u šumi. A dobro, pušali smo što smo pušali. E, ne smijem da igram osmicu, sem ovog, dok ne pređem misiju. Kako nemaš ni jednu devetku? Sve sam prešao. Imaš neku sedmicu? Kako? Sedmicu. Pa, ne znam. Čim? Zašto ti kažem? Zašto? Daj, ajde uzni desetku, ajde nema veze. Uzni desetku da ne gubimo vreme. Šta su za ti? Uzuš devetku? Da, da. Pa ne. Desetku, desetku uzni, izvini greška. Gdje ćeš da ideš? Ne znam, točno što ne. Ja ću vas najpa. Ok. U sve ne mogu nas najpa, imaš i parkiru sve. Ma stani ovdje gore na, kako se zove, E7, E7. Tu u šumi, gdje ide škorpion? Ovaj. Ja ću upravom dole, bar ću biti sigurno udarti. Ideš sam. Brate, bolje je to nego da me luparti. Pošto me nešto u zadnje vreme baš hoće. Pazi kad sam dingao je jedan. Objekt već došao, ohoho. Hrabar dečko, hrabar. Šta je sad? Sjebo sam. 14 sekunda. E, možete njega, ja ću na drugu. Puci. Puci, sad ću ovo da razvijem. Biš? Ne.
Убить некого, вот это. Мой арти ме ладно пуца, брат. Ебе ми матер ненормално. Чеки, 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 ја мора се повучем одавде под хитно. Иди напред, иди напред, стој ту. Мора да се извадим одавде. Заблокирали сте се. Па си луд, Стефане. Па идеш да умреш, брате. Ха-ха, плаши се Цевелик. Чеки, чеки, не, нема да гинеш, нема да гинеш, нема да га јуриш, човече. Нечу, нечу, нечу. Чекам да пукам. Ето, реко ти нема да гинеш. Душу ти рубо да следжем. А, видим га. За мало да ме добие. Пази, веќе. А, јеби га, што да радим, брате, три тенка око мене. Колко си на фарма? Мазам, 5-3. Мене, брате, оно е преклопио, иначе би имал HP лагано. А, добро, 2500, ние лоше. Gde si dačo? Dačo, što najori Stefana? Šta vidiš? Što najori Stefana? Što trebno radi jedan? Ja mislim da je to za današnji stream.